Iako su parcijalno rešavana pitanja sprava i rada, ovo je ipak veoma značajna donacija za nas, istakao je predsednik Sokolskog društva Spartak Zoran Ivanović. Nadam se da ćemo, zahvaljujući ovim spravama, osim na domaćoj sceni, moći polako da se pojavimo i na međunarodnoj. Ne mogu da kažem da parcijalno nismo rešavali neke od sprava, ali prava donacija, prava promena kao što je sada izvršena, nažalost, prošlo je eto pola veka. Nadam se u budućnosti da na bazi rezultata i svega što ovaj klub vraća kroz rezultate gradu, nadam se da neće biti ovo zadnja donacija i da ćemo se i dalje ovakvim i sličnim povodima viđati. Hvala svakako Subotici, koja u svojoj lepezi sportova je zato i grad sportova, što sem velikih pokazuje se kao velika sa time što pomaže i uslovno manjim sportovima, kao što je i gimnastika. U našem gradu postoji duga tradicija negovanja sporta, pa tako i gimnastike, podsjetio je ovom prilikom gradonačelnik Stevan Bakić. Zahvaljujući podršci Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu, sprave vrhunskog kvaliteta stigle su u Sokolsko društvo Spartak. Ovo je prostor u kome treniraju pioniri, juniori i seniori, od kojih je većina prvaci Srbije. Danas smo im zvanično predali najnovije sprave koje je obezbedilo Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu u vrednosti od 2,5 miliona dinara. Radi se o profesionalnim spravama najjačeg proizvođača, da bi oni mogli da koliko toliko pariraju svim ostalim klubovima sa jako dobrim uslovima. Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu prepoznao je potrebu Subotice, odnosno sportista koji vežbaju u ovoj sali. Cilj je unapređenje sporta i sportske infrastrukture, a to je svakako i rezultat dobre saradnje i sa lokalnom samoupravom, rekao je ovom prilikom pokrajinski sekretar za sport i omladinu Dane Basta. Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu prepoznao je potrebe grada Subotice i ovih gimnastičkih klubova koji vežbaju u ovoj sali i opredelili smo 2.600.000 dinara za opremanje ove sale. Nabavljene su sprave, videli smo da su sprave odličnog kvaliteta i ovim pokazujemo da radimo na unapređenju sporta i sportske infrastrukture na pokrajinskom nivou. Vrednost opreme je 2,5 miliona dinara.